pozdrav koji vi gledate novi video na ovom kanalu. U današnjem videu, ljudi, kao što vidite po naslovu ovog videa, radimo tipovi ljudi na pijaci. I da, zbog toga kao je nešto vasim šešir koji mi užasno stoji, ali nema veze. Da krenemo ovakvu priču. Preki dan šetam ja nešto gradom i razmišljam šta bih ja to mogao da snim i ugledam pijacu. I šta? Svratim u pijacu. Naravno, prva stvar koju sam primetio kada sam ušao u pijacu jeste lik od koga su stalno neke akcije, on stalno viče, privlači pažnju, priča svoje cene, kako bi uspio da prodam, šta već prodaje, ne znam, čarape, ili šta god. Ajmo ljudi, ljudi, akcija, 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 čarape, čarape, kupite čarape, uske, dugačke, debele, kratke, kakve hoćeš imam. Imamo samo danas akciju, 3 pari, 5 dinari, 10 pari, 100 dinari, ko što vidite. Ajde, kupite čarape, znate kako šprintaju ove čarape, ali danas su samo na akcijskoj ceni, kao što možete vidite, 10 pari, 100 dinari. Ajde, dečko, dođi kupiš čarape, koji broj nosiš? 41. 41, 41, ja imam 43, ali operiš ide pogrišno i dođi ti na isto. A ne znam da li si vidio danas po akcijskoj ceni, samo danas 10 pari 100 dinari. Ajmo ljudi, nagrenite, nagrenite, čarape, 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 3 pari 5 dinari, 10 pari 100 dinari, ajmo akcija! Nakon što sam se nekako jedno izvuk kod ovog prvog lika koji mi stalno nudi te akcije, te ne znam, popuste samo sa mene, nastavio sam dalje da šetam kroz pijacu i gledam da onako šta ima, šta ima, i za oko mi zapadne jedna baka, mislim ne zapadne u tom smislu kom vi mislite, već onako uočim jednu baku koja nije ništa specijalna, baka ovako onako stara, pogrbljena, sa sve protezom ima 3 zuba u glavi, ali zbog onako mile face ja odlučim da priđem da vidim šta ona to prodaje na pijaci. Dobar dan. Izvoli, izvoli, sine, priđi, priđi kod bake da vidiš šta baka ovdje ima. Kod bake ti je sve domaće. Pogled, pogled. E, baka za tebe ima jedno jaje. Pogled kako jaje. Ovo nosi bakina domaća kokoška. A moja kokoška, brat, bratu, 8 kile, kozec. A vidi kako žuto jaje snese. Si vidi nekad žučije jaje, a? Pogled sunce, pogled jaje. Šta je žučije, a? E, a ovo koliko ti je zdravo? Nije ti ovo korpo, ni marketi tamo. To ti brate sve tamo hemija. Ovo je zdravo jaje. Ovo? A vidi šta još baka ima? Ima med! Vidi kakav med. Vidi, možda okreneš, ne mogu okrećeš. Pogled, ovo, ovo ti prave bakine domaće pčele. Bakina pčela, ko soko, kunem ti se. Ona kad pljune med. E bre, pa taj med leči. Zubobolju, glavobolju, krivu kiču, slizinu, jetru, želudac. Šta god nećeš, ona ti izleči. Ako nađeš zdraviji med od ovoga, odmah donesi, odmah ti poklonim 5 kilo ovog meda. I u tom trenutku meni se zvoni telefon i ja naravno da uzem da vidim šta je to, šta mi je to stiglo, kad ono neko te zapratio na Instagramu. Zapite me na Instagramu, Nikola Adam. Kako je ovo bilo bedno. Odmah jasno te baki nalazi se lik koji prode farmerke, znači njega svaka pijaca ima. On je u fazonu, moje farmerke su najbolje, one su iz pazara, one su najkvalitetnije, nigde ne možda nađete ovakve farmerke, mislim farmerke ko farmerke, ali ono prodaje tu priču, da samo probate da će onda da se svidi i smarano te lik. Pato, pato, e, ti, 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 dođi vam na minut, dođi, pogledamo, ajde. Pipni ovo, samo pipni ovaj materijal. Pipni materijal, veruj mi, pogledaj, ovdje imaš i Alessina. Original pazarske farmerke. Pogledaj, pogledaj, si vidio neko ovakve farmerke, si vidio? Nikad nisi vidio. Pogledaj ti ovo, e, odavde vidim kako bi ti čučale. Baš ovaj model, aj, aj, uzmi, probaj ih. Evo, ako ti se ne svidi, ti nemoj da ih kupiš. A ima da ti se svidi. Sad da odiš u tržni centar, ne može ovakve da nađeš. Pogledaj, ovo ti je, kad ti ja kažem, daj mi na reč, original 100% pazarske farmerke. Pogledaj ti ovaj kroj, pogledaj, pogledaj materijal sa, ja ti kažem pipni materijal, pipni da se uveriš tam. Znači, probaj ih, ako ti se svidi, uzmeš, ako ti se ne svidi, ništa, kut koji nije moj, ajde, ajde. Naravno, onda dolazi onaj trenutak kada se ja zapravo setim da je meni majka rekla da kupim peršun. I teram ja onako kroz onaj tezge, jer ako sam već na pijaci ću i da kupim peršun. Tražim ja voće, povrće, šta već sve ima i ne nalazim na tezgu, ali nema nikog da radi sa njom. I u jednom trenutku ja primetim da se žena nešto sva savila, znači guši se, znaš kako je. I ono, naravno da priđem da im šta je, da li je dobro. I ja prilazim i ono... Izvini, žena, izvini, malo ti, izvini, još što jedem cijel dan litarine, još što su mi slatke litarine dušu dale, znaš kako su? Ja sam malo zapričala, dobrodošao ko mene na tezgu, ja imam sve, imam voće, poruće, sve što pomisliš, kaktus, paradajz, litarine, mandarine, klementine, imam luk, prazi luk, samo što svetog iliju nisam stavila da ga prodam. Izvoli ti, kaži šta ti treba, nektarine, hoćeš nektarine, a? Znaš kako su mi dobre nektarine, kako ćeš? Jednu, dve, tri, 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 ti tamo će da ti bude tri, ne? Daći ti mi peršun ako imate. Peršun? Imala sam bre peršun. Ček da pogledam. Jao, gdje li se zaturio, znaš kakav sam peršun imala? Čupa bre ovako sad peršun. Gdje li, jaj. Jaj, malo pre bre bila žena pre tebe došla, kaže,
daj mi sad peršun i sad peršun mi uze žena. Bre, sad mi žao da sam znala da ćeš da dođeš, ne bi joj dala sad peršun, ali za šta? Imaš ovdje dve tenzne pored mene, vamo na levo imaš peršun. Ček, Svetlana! Svetlana, eveti, možete nije Svetlana, peršun traži. I konačno sam ljudi odlučio da idem kući, onako krećem se ja ka izlaz one pijace i vidim onako posljednji čovjek, hajde priđem da im šta ono, mislim šta ono prodaje to na kraju. Kada ono iza njega piše Gucci, Versace, Prada, Calvin Klein, šta god hoćete, sve ima kod njega. Ćao. Naravno, bato, naravno, izvoli pogledaj, znači ja ti ovdje samo originali držim. Nikako ništa fake, ništa push. Ja kad vidim da neko nosi nešto fake, znači odmah mi izjeda neka temperatura, neka žgaravica me jede. Ako ne, samo imaš Armini, Gucci, Versace, imaš i ovo, Pacoro, Klein. Kleina sam skoro nabavio inače. A vidio me, vidi. Pogledaj kakve su. Za šmekerice, kao što si ti. Ray-Banke jedan... Najnovije one što imaju sad, što su izašle. Znači, za tebe, evo, ja ih nabavljam po promotivnoj cijeni iz fabrike, 77, za tebe 95 evra ih dajem. A inače, sad da odeš u radnju, morao bi sigurno s ovo i po da daš, veruj mi. Znači, za tebe 95 evra, zato što si mi brat, što ti znala. A inače bi ti naplatio mnogo više. A, imam ovdje i parfeme. Parfemi su isto tako Gucci, Versace i šta god, koji god marku poželi što imam. Vidi kakav je, vidi. Dođi da ti štrcnem. Dođi da ti štrcnem, samo da vidiš koliko ćeš dugo da miriše. Dođi. Kako to još stiče ovog videa, ja sam vam danas svidao i ukoliko jeste, obavezno ostavite like i podijelite video na društvenim mrežama, zapratite me na Instagramu, mislim, logično ćete me zapratiti na Instagramu, Nikola Adam i subscribe-ujte se na moj kanal ako to još uvijek nisu radili, a sada pričite neki, poče mi glas, a sad, aaa, šta mi je, a sada pričite neki od ovdje videa, a mi se vidimo u narednom klipu, da, pozdrav.